otišli smo realno u pičku maternu, otišlo nam je sve u pičku maternu, otišlo nam je, brate, skuplji smo od Ciriha. Sad sam bio u Dubaji. Sve cijene, sem alkohola, su iste ili jeftinije nego u Beogradu. Sve hrana je jeftinija, taksi je jeftiniji. Beograd je stvarno jedan od najskupljih gradova u Evropi postao. Brate, ti kažem, baš neki dan se vozim taksijem, krenuo sam kod djevojke. Neđe uveče bilo oko 12 sati. Razmišljam, brate, dođem do nje, 2000 dinara taksi. Kupiš uveče nešto da pojedeš, 2000, vratiš se 2000. 50 eura tebi treba da odeš da se vidiš sa djevojkom i da se vratiš kući. I to da se vidite kući. A to da se vidite kući, da ne idete neđe po restoranima, ne daj Bože da sjedneš u restoran pa ti donese 10 ćevapa naplatiti 25 eura. Ručak ne može ispod 50 eura. Znači, to je postalo, ja ti kažem, ne postoje, evo ne znam se gdje nisam, u koji grad bio, da kažeš, veliki, skuplje je, suđe mi je jeftinije bilo nego u Beogradu. Ne postoji država i grad u kojem sam bio da nije jeftinio od Beograda. Meni jedino možda što je bilo skuplje Pariz. Švajcarsku nisam bio. A daj da kažeš, taj Cirih se gleda kao jedan od, da kažemo, skupljih grada. Da, ali njima su minimalci ogromni. A, brate moj, ti imaš minimalac 4.500, ti kod nas ti je minimalac 30.000 dinara, ljubite, brate. Ja ne znam uopšte kako narod koji zarađuje mjesečno po 70-80.000 dinara i to kad zarađuje 80.000 dinara, oni kažu to je super. To je dobro. Kao imam posao i imam platu. Kako ti živiš sa 70.000 na svaka im čast, brate? Ne znam. Iskreno ti kažem, stvarno svaka čast tim ljudima i to su ljudi koji su, da kažeš, šta ti da kažeš loše o takvim ljudima koji žive sa 70.000 dinara u današnje vrijeme.